Tako blagomeni, evo nas u novom klipu. Nastavljamo. Radimo ulicu. Radimo. Radim. Tako, dokument. Ajmo dalje. Malo dole, malo dole, ajde, ajde. Tako je prvoga. Tako. Ja mogu da stisnem space, mogu, jel? Pozvišno. Ali neće ništa se desiti, dobro. Šta treba dalje da se uradi? Prvo da se ovo sredi. Dobro. Će biti vjerovatno sljedeće da se vozi pesak za ovo. Dobro. Ne znam sljedeće. Hoćeš da pripremaš ti pesak dok ja to postavim ili šta? Pa može. Tako ti odgovara. Dajdi prvo šta. Evo ti. Možete sam da vidim šta prvo. Kako se ja popnem gore, zašto si ti mene ovdje izbacio? Ideš tu na vrat, normalno. Nemoj to, druže. Ha? Dobro. Ujebem. Upravlja, bog te jeba. Pa isto ko što se bagar upravlja. Nema, ali ovo mi je sad nešto pobjeglo mnogo. Išao, gore, dole. Aha. Samo da ga spustimo ovako. Evo to. Nije. Jao, razim. Da, ušao sam sad u šemu. Sad sam ušao u schemu, dobro. Ti se već uigrao jeboga, lako je tebi. Sad ću.
ha? Pa i nije teško uopšte. Pa nije, kad se malo igraš, nije teško ništa. Nije super. Evo, ja se nisam uigrao, ja sam tek počeo. Još tri komada. Te mala soba, mala soba. Puna je. Boga mi Davide, ja ovo završavam polako. Ako se nastavi ovaj tempo, ja ću to završiti za nekih 30 sekundi, gore dole. Good. Dobro. Evo ga! Da li jesi? Da skupim ovo i da sklonim. Sad imaš... negdje za odpakirat. Tamo napred, sad ću ja to da rešim. Prvo mora sklonim kamion, jel' tako? Ovaj bagi. A ne, samo... ne, da skloniš. Imaš potrebu još. Gdje dođe prvo odpakir, pa vidi. Dobro, sad ću ja to časak. Čuge, dobro. Ha, okej. Okay. Sad imaš tu li, tu ide prvo na jedan, čuk. Na lođi. Imaš tu jedan prvo. Ovo je dole, jel? Da. Ja ću to man gore kamion pospremiti. Dobro, kablovi su povezani. Ma još, jel da? A da, još jedan imaš. Ga? E sad se izmakni. To kablove povezilo. A? To? Sad imaš ovdje, pošti materijal ovdje istovariti. Može. Evo ga. Da imamo šta. Jer evo.
dok ja kamion, prebaci sad pjesak. Evo kad se uvežmo što je to, da, ovo ide čas. Da. Evo, polako mi stovara. Ušao, to brzinski, vidiš. Malo sam se ubrzo, vidi. More. Ja, zadnja vreća. Polio si? Gotovo. Kada sad to... Sve šta treba... Unpack. Evo ga. Dobro, sad treba šta? Sad ti treba gravel, to ja dovlačim, i ti trebaš uzeti, imaš kući valjak. Na kuću sanje, kako već. Tako, aha, da ga dopeljam. Da, da. Dobro. Kući, gdje nam je kuća jebot? A dolje ti je kuća. Ovdje, jel da? Company, ne. Ovo gdje je kuća nacrtana, ovo plus 6 to ima, jel to? Da, da, da. Ha, evo ga valjak. Ja ću ovdje nasuti peska koliko treba. Yeah.
gluposti, majko ti jeve. Ti dođe se vala velikom. Ne znam što ja vozim na ovo, kad mogu vozim na volan, ko sam normalan sve. Malo treba volanu više, ali dobro, nije. Nije drama. Doteramo mi narode ovaj valjak i onda snimamo novu epizodu. Nastavak valjanja je ostalo u sljedećoj epizodi. Šta kažeš, Davide? Kažem i onda asfaltiranje. I onda asfaltiramo, tako je. I onda asfaltiramo... Evo me! Ja odak, ovo na brzake otirat. Kaki na brzake, tu nema brzake, čovječ. Kako ja da skinem ovaj... F. Čekaj, i onda ideš... Da izađem ovaj. Prvo iz kamiona ili da nizam... Ne, u kamionu sad. Kamion spustiš na zadnju rampu, ono skroz dolje ideš. Je zadnja rampa i... F. Extended rear ramp, dobro. Tako je, je li se spustilo? Da. Onda ide sad pored ono desnog toga. Eda. Secure release, dobro i? Tako je, je li ti otkačilo sad? Uncouple, to je to, to ništa. Sad izađeš, jedno što valjuk i valjuš. Dobro. Eh! A to narod ide u sljedećoj epizodi. Vidimo se u novoj epizodi, pozdrav!